Mili studenti, dragi pobednici, ne postoji ni jedno mesto na ovoj planeti Zemlji koje je lepše i bolje od ovoga mesta trenutno. Ne postoji časnija i svetlija borba za slobodu i vladavinu prava od ove vaše trenutno, a i večno. Vi ste svjetionik nade i putokaz svima nama, posebno ovoj našoj napaćenoj zemlji. Vi ste svojim primjerom pokazali i dokazali kako se treba boriti protiv korupcije, bahatosti, devijacije i nepravde. U toj vašoj borbi, koja traje samo nešto malo više od 2 meseca, ste postali besmrtni. O vama će se govoriti i pisati godinama, decenijama, u to budite sigurni. Zašto? Ajmo sad lagano. Zato što ste u 21. veku dokazali da je neposredna demokratija moguća. Zato što svi mi sa vama živimo san antičke Grčke. Zato što ste pokazali da su plenumi jači od svakog pendreka žandarmerije. Zato što ne dišete i ne živite njihovu korupciju. Zato što ste dokazali i pokazali da mladost misli jasnije i odlučnije u borbi protiv zla od nas, odraslih. Zato što ste onom evolutivnom zaostalom čoveku iz Janinjaca, koji misli da je iznad Ustava i iznad naroda, dokazali i rekli nije nadležan i da se on ne pita za vašu budućnost, a i našu. Zato što ste svima nama, u stvari, zato što ste nas natjerali da mislimo i da razmišljamo gde nam je mesto. A gde je naše mesto? Naše mesto je trenutno ovde uz vas, iza vas, pored vas. A gde je njihovo mesto? Ima 2 mesta za njih. Jedan je zatvor, a drugi je, i to za onu malu manjinu od njih, deponija života i istorije, odnosno da se vrate tamo gde su bili pre 12 godina.
naši studenti. Ne postoje reči koje možemo izraziti zahvalnost za sve što ste učinili i što ćete tek da učinite. Vi ste nas promenili, u stvari ne promenili, vi ste nas oslobodili. Vi ste nam dali snagu i smisao života. Mislim da mogu da kažem u ime svih nas koji nismo studenti. Zbog ovog okeana emocija, ljubavi, solidarnosti i zajedništva, predelo je da se rodimo, da vas rodimo, pa da onda svi sada zajedno se borimo do kraja. Imamo još taj poslednji korak, taj odlučni korak koji moramo da stupimo i da završimo. Znate vi dobro, ne moramo mi vama da pričamo šta mi u ovoj državi treba da uradimo. Ideja je tu, u vazduhu je, tu je, formirana je. Sad samo vi treba da krenete, a mi ćemo za vama. I zato, poslednje što hoću da kažem, mi odrasli možemo samo da uzviknemo. Idemo sa vama do kraja, do pobede!